Koje strane službe i čiji špijuni deluju u Srbiji? Kako to izgleda? O tome uglavnom samo nagađamo i spekulišemo, želimo da znamo, ali u suštini ne znamo ništa. Međutim, snimak koji se pojavio pre nekoliko dana pokazao nam je da se u našim gradovima, restoranima, na ulicama odigravaju scene poput onih koje smo gledali samo u dobrim špijunskim trilerima. Da nije reč o filmu, već o stvarnom događaju, potvrdila je Bezbednosno-informativna agencija. Reč je o snimku na kojem se vidi susret ruskog agenta i penzionisanog srpskog potpukovnika. Sreli su se u Zemunu 24. decembra prošle godine, razgovarali, a potom razmenili kese. U kesi koja je završila kod srpskog oficira bio je novac. Šta je bilo u kesi koju je sa sobom odneo ruski agent? Koja služba je susret snimila? Šta se dalje događalo? E sad, mi se nadamo da će nam odgovore na ta i mnoga druga pitanja dati naš gost. On je Relja Željski, načelnik uprave za analitiku Bezbednosno-informativne agencije. Ekskluzivno govori za naš program. Dobro jutro, dobrodošli, hvala vam što ste naš gost. Dobro jutro, bolje vas našao i hvala na pozivu. Evo, ja se nadam da ćete vi makar na neka od ovih pitanja odgovoriti, da ćete moći da odgovorite. Da, verujem. A moje prvo pitanje jeste, dakle, čuli smo od predsjednika da ruski agent koji je na ovom snimku više nije u našoj zemlji, u Srbiji, a šta je sa penzionisanim srpskim potpukovnikom? Da li je on u našoj zemlji? Da li je na slobodi? Kao što je predsjednik rekao na konferenciji za štampu nakon održane sednice Saveta za nacionalnu bezbednost, Vojno-bezbednostna agencija u sadejstvu sa drugim bezbednostnim strukturama Republike Srbije je prikupila značajan fond saznanja operativnog karaktera, vrlo konkretne materijalne dokaze o obaveštajnoj delatnosti potpukovnika Klebana, dakle ruskog pripadnika ruskih bezbednostnih struktura na području Republike Srbije. Jedan od njegovih kontakata, odnosno čovjek koji je sa njim sarađivao, je i potpukovnik penzionisani Vojske Srbije, koji je također spomenut, doduše samo po inicijalima, sada iz opravdanih razloga, tako da nadležne strukture, odnosno nadležni državni organi, preuzimaju ovaj posao i dalje se njime bave po ustaljenoj proceduri za takve stvari. Možete da nam kažete makar da li je on dostupan našim državnim organima? Jeste. Jeste. Ne možete da nam kažete da li je na slobodi ili ne? Ne mogu sad detalje da vam navodim, zato što to već izlazi iz okvira i delokruga rada Bezbednosno-informativne agencije, ali se svakako nalazi u području i delokrugu rada struktura koje se time profesionalno bave i one će taj slučaj na najbolji mogući način tretirati u budućnosti. To je garantovano. Dakle, vidjeli smo na ovom snimku da je u kesi koja je završila kod srpskog oficira da se nalazi novac. Da li srpske službe znaju šta se nalazi u crvenoj kesi, odnosno u kesi koju je sa sobom odneo ruski agent? Vojno-bezbednostna agencija je ustanovila više kontakata ruskog obaveštajca i čovjeka iz Srbije i između ostalog ustanovili su i šta se nalazilo, odnosno šta je bilo predmet njihove primopredaje, kako to ljudi u bezbednostnim strukturama vole da kažu. A možete nam kažete bilo šta, su to neki papiri, neka dokumentacija? O čemu je reč? Ne mogu detaljnije da pričam na tu temu. Dobro. Ali ono što smo također čuli od predsjednika jeste da su i naše službe bile na licu mesta kada se to dešavalo i da su također ispratile taj događaj, međutim nisu uspale da ga snime. Zbog čega? Zbog onoga što se u bezbednosnim strukturama stručno naziva kontrapratnja. U jednom konkretnom slučaju, kao što ste čuli predsjednika, u više navrata su ti kontakti, foto i video dokumentovani. U ovom konkretnom slučaju nekoliko lica su se nalazila kao neka vrsta ispomoći kontrapratnja ruskog obaveštajca. Oni su praktično svojim prisustvom pokrivali i observirali kontakt koji je on u tom trenutku realizovao, kako bi taj kontakt bio obezbeđen i kako bi eventualno uočili i domicilne bezbednostne strukture, srpske bezbednostne strukture, da li su i na koji način angažovane u ovom konkretnom slučaju. Zato su naše bezbednostne strukture bile veoma oprezne kako bi oni uočili kontrapratnju, a ne kontraprat na njih. Dobro, dakle, on je imao kontrapratnju, to su dakle bili Rusi, pretpostavljam, je li tako? To su bili ljudi koje je on angažovao, to ne moraju nužno da budu Rusi, ali svakako moraju da budu ljudi koji su angažovani po njihovim preciznim i jasnim zadacima.
E sad, očigledno da nisu bili samo Rusi prisutni na tom mestu ili nije očigledno. Da li znate i da li možete da nam otkrijete koja služba je napravila ovaj snimak i pustila ga u javnost? Dosta znamo i o tome i kao što sam rekao, taj mozaik se sve bolje i jasnije vidi i sklapa, ali na tu temu još uvijek iz opravdanih operativnih razloga, zato što je slučaj, kako mi volimo da kažemo, živ. Kad je slučaj živ, onda treba vrlo pažljivo, oprezno i staloženo da se komentariše. Kako se ne bi narušilo ništa što bi moglo da bude protivno onda neki naši interesi protivno interesima Republike Srbije. Da, vidimo danas u određenim medijima naslove Rusi sumnjaju da je agent Kleban radio zapravo za Britance. Tvrde da iz Moskve nije naređeno da se vrbuju srpski oficiri. Kolika je mogućnost da se ovdje to dogodilo? Dakle, svi se sjećamo Sergeja Skripalja, dvostrukog agenta. Imali i takvih slučajeva i da li postoji mogućnost da je ovdje reč o dvostrukom agentu? Vraćamo se na nešto što sam rekao pre neki dana, to je da obaveštajni kontakti i njihovo odvijanje zaista dopire do onih granica do kojih je doprla granica maštovitosti samog obaveštajca i obaveštajne službe koja kontroliše i usmerava taj kontakt. Dakle, u istoriji obaveštajnog rada zabeleženi su slučajevi ne dvojnih, nego i trojnih i četvorostrukih agenata. Mi smo imali u nekoj skorijoj prošlosti takve primere i saznanje o takvim primerima, ne u Republici Srbiji, nego u nekom našem okruženju. I kao što vidite, to nije ništa sporno. Nije ništa što nama nije poznato, ali sada šta se dešava u ovom konkretnom slučaju, zato vam kažem, slučaj je živ, predmet je jedne detaljne i opsežne istrage sa utvrđivanjem kontakta našeg državljanina i stranog državljanina, ruskog obaveštajca, se ovdje priča ne završava u tom nekom profesionalnom smislu. Da. E sad nam kažite koliko su zapravo česti ovakvi slučajevi, kako zapravo izgleda vaš rad, koliko je on dinamičan. Mi kad smo pogledali ovaj snimak pomislili smo pa to se nikad kod nas nije desilo, a zapravo mi to nikad nismo vidjeli, je li tako? To je jedina razlika. Tako je, to ste veoma lepo konstatovali. To što mi ne vidimo, ono čemu ne svedočimo, svakako ne znači da se takvi slučajevi ne dešavaju. Odnosno ne mi, nego mi, a vi vidite. Da, mi to vidimo, mi imamo obilje takvih primjera i upoznati smo sa takvim aktivnostima i za nas su one nešto što bi se moglo nazvati svakodnevnim radom obaveštajnih službi na terenu. Kako izgleda dinamika rada bezbednosnih službi, to mogu sad da vam kažem na jednom dosta slikovitom primjeru i istovremeno tamo da se izvinim i vama i vašim gledaocima što možda svojim odgovorima i svojim današnjim ovdje gostovanjem kod vas neću ispuniti sva vaša profesionalna očekivanja. Iz jednog prostog razloga, zato što se moj radni dan juče završio u 13:30 posle ponoći. Tada sam sa svojim saradnicima izašao iz kancelarije, a pre toga sam podneo jedan kratak izveštaj direktoru Bezbednosno-informativne agencije koji je dakle ostao da radi i posle našeg odlaska iz naše zgrade zajedno sa svojim najbližim saradnicima kako bi mogao predsjedniku Republike Srbije da prenese neke veoma važne informacije nakon toga. Nije reč o ovom slučaju, to je veoma interesantno i tu želim da poentiram. Reč je o jednom slučaju koji je za bezbednost Republike Srbije i neću ništa više naravno reći da ne bih ispao spektakularan, a ne profesionalan. Meni je u interesu, ja više volim da ostanem dosadan, ali profesionalan i morate me razumeti zbog toga. Dakle, u pitanju jedan potpuno drugi slučaj, nema nikakve veze s ovim slučajem, koji je za bezbednost Republike Srbije mnogo značajniji od ovog slučaja. Ovo vam samo potvrđuje u najkraćim crtama i daje ilustrativan primjer koliko je složen, koliko je dinamičan i koliko je častan i pošten rad bezbednosnih struktura Republike Srbije. Ovdje ne mislim samo na Bezbednosnu informativnu agenciju, mislim na ceo naš obaveštajno-bezbednosni aparat, mislim na Vojno-bezbednosnu agenciju koja je uradila, kao što vidite, jedan veliki profesionalni posao u ovom konkretnom smislu. Mislim na vrhunske profesionalce iz Vojno-obaveštajne agencije i mislim na naše kolege koji su nam sjajna potpora iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. I ovdje dolazimo do jedne situacije koja bi nekom laiku zvučala pomalo paradoksalna. Sa jedne strane imamo ovoliko slučajeva obaveštajnog, subverzivnog i u svakom slučaju štetnog rada protiv interesa Republike Srbije na teritoriji naše zemlje, a istovremeno mogu da vam kažem da odavno nije bilo ovako lako raditi naš posao. Zašto? Zato što je naša snaga u saradnji i u bratskim odnosima sa našim partnerskim službama, gde u sadejstvu i u sinergiji
primjenom svih naših znanja i sposobnosti na zaštiti nacionalne bezbednosti i integriteta. Na koga mislite kad kažete bratske službe? Na bratske službe iz Republike Srbije. Znači na deo jednog živog... VBA VOA. Tako je, VBA VOA MUP Republike Srbije i neke druge institucije koje nam mogu pomažu u rešavanju i izvršavanju naših zadataka sa jasnom subordinacijom, sa jasnom komandnom strukturom sve do vrha države i predsjednika Republike Srbije. E da, i sad predsjednik je rekao također na toj konferenciji da je ustanovljeno više kontakata sa različitim srpskim oficirima, ali tako, vojnicima, pripadnicima bezbednostnih snaga u Srbiji. Pa nam vi sada kažete, dakle, kako zapravo to izgleda, ako možete to da nam kažete, kako strane službe vrbuju ljude ovde u Srbiji? Evo, iskoristit ću i format ove emisije da bih vam rekao jednu interesantnu priču. Ona je dosta stara, ali je veoma aktuelna i u današnjem trenutku. I, evo, možda simbolično, potiče sa područja Sovjetskog Saveza. Neki vezuju tu anegdotu čak i za Staljina. Znači, za period do nekih 50. godina prošlog veka. Kada se kaže o tome kako deluju obaveštajne službe, kako oni vrbuju svoje saradnike, odnosno agente, kako je govoreno u ovom slučaju. Kaže ta izreka, uglavnom prođe novac i vi imate u ovom konkretnom slučaju kovertu u kojoj se nalazi novac. Dakle, uglavnom prođe novac. Ako ne prođe novac, prođe žena. Tamo gde ne prođu ni novac ni žena, prođe Marks. E, i u ovom sada aktuelnom trenutku šta to zapravo znači da prevedemo na rečnik 21. veka? Najčešće je novac. Ljudi imaju finansijski interes da prodaju nešto što je drugome atraktivno i da zarade na tome. Kada govorimo, kada su mislili na žene, nisu mislili u tom kontekstu, mislili su u kontekstu ljudskih nekih slabosti, poroka, gde čovjek može da se na različite načine kompromituje i dođe u slabu poziciju koja je pogodna obaveštajnoj službi da ga vrbuje. I treća stvar, onako duhovito rečeno Marks, u 21. veku mi pričamo o ideologiji. Naprimjer, nekome je u Republici Srbiji veoma draga Ruska federacija i misli da može da pomogne srpsko-ruskim odnosima tako što će raditi u interesu Ruske obaveštajne službe. Neko smatra da je naš strateški put Evropska unija i pomoći će službama Evropske unije da utru bolje taj put. Sve su to velike greške. Mi, naravno, u međunarodnim odnosima znamo da imamo neke zemlje koje su nam više prijateljske, koje su nam manje prijateljske. Naša obaveza je da sve njih poštujemo, da ih uvažavamo. Neke možemo više da simpatišemo, nekima možemo nešto da zamerimo i da nemamo nikakve simpatije prema njima. Ali, kao što vidite, za sve to postoji neki uslov. Ako nas vole oni, volećemo i mi njih. Jedino što je bezuslovno, to je bezmerna ljubav prema Republici Srbije. Sve ostalo ima svoje uslove. Da, to ste lepo rekli. A ono što želim ovdje isto da razjasnimo, to je da je legalan rad stranih službi u drugim zemljama, je li tako? To nije nezakonito. Šta je nezakonito? Pa da se vratimo i na ovaj slučaj o kojem smo pričali na početku. Mislim da ću dati pravi odgovor na vaše pitanje. Sve strane službe su prisutne u Srbiji. Kao što je i naša služba prisutna u mnogim delovima sveta i to ništa nije sporno. Najbolji odgovor na vaše pitanje, kao što sam rekao, mislim da mogu da dam ako vam kažem šta bi bilo zakonito u ovom konkretnom slučaju. Da, naravno. Dakle, sve što je interesovalo konkretnog obaveštajca, koji je ovdje bio, kao što znate, raspoređen u vojnom izaslanstvu svoje zemlje, mogao je informacije da dobije u potrebnoj meri i u meri koja ne šteti, nego koristi odnosima i bilateralnoj saradnji dve zemlje od ovlašćenih predstavnika Ministarstva odbrane Republike Srbije. Neko to u nekim zemljama se naziva oficir za vezu, negde se jednostavno to naziva drugačije, ali to je službenik sistema odbrane Republike Srbije koji je zadužen za zvanične kontakte sa vojnim izaslanicima pojedinih zemalja ili samo jedne zemlje ili više zemalja i u tom živom odnosu, iako to možda nekome deluje sada kao malo sterilna priča, ne, naproti, to je također veoma živo i dinamično, se razmenjuju podaci. Mi to radimo svakog dana. Ja mogu da vam kažem na svom konkretnom primjeru, ne znam da li postoji jedna značajna služba sveta sa kojom nisam imao kontakte, ali to su bili profesionalni kontakti za koji se zna jasna subordinacija, jasni razlozi, jasna je čitava agenda i u tom smislu ne možemo da govorimo o ilegalnom obaveštajnom radu. Sve što nije dogovoreno između dve zemlje, određenim memorandumima i sporazumima i što se dešava na jedan ovakav način, mogao bih slobodno nazvati pogrešan način, neću koristiti druge kvalifikacije, odstupa od tog kodeksa i predstavlja nelegalan rad. A kada
se desi taj nelegalan rad, sad ne znam da li možete, pretpostavljam da ne možete da mi odgovorite na to pitanje, kako se onda to rešava? Da li se protiv njihovih agenata podnose krivične prijave ili se oni proteruju iz Srbije? Što se dešava u tom slučaju? Tu postoji, mogu da vam kažem, zato što nije nikakva tajna, u različitim slučajima, od slučaja do slučaja se pribegava različitim modus operandima. Sa jedne strane može da se neko proglasi za personu non gratu, da to bude zvanično. Postoji mogućnost da se neko tiho povuče iz zemlje kada je njegov rad postao štetan, jer to nikada nije štetno samo za jednu zemlju. To je uvek štetno za bilateralne odnose i time se onda nanosi šteta mnogo širem nekom krugu nego što je samo, na primjer, ta obaveštajna služba koja je napravila grešku. Postoje slučajevi kada se ne može drugačije reagovati. Znate, ih zabeleženi su i među velikim silama kada se agenti na terenu, obaveštajci ili će neko reći špijuni, pohapse, kasnije razmene ili provedu dugi niz godina u zatvoru, na robiji i tako dalje. Dobro. Hoću za kraj ovog razgovora da vas pitam i nekoliko stvari o vama lično. Dakle, ja sam, kada ste se vi pojavili pre 2-3 dana prvi put u javnosti, ja sam naravno, pretpostavljam kao i mnogi drugi, ukucala vaše ime u Google. I ono što sam pronašla jeste jedan tekst od pre, ja mislim, 10 godina. Vi me ispravite ako grešim. Pre 13-14 godina, da. Pre 13-14 godina je taj tekst. Dakle, u kojem se navodi naslov je, dakle, najbolji student filozofskog fakulteta u istoriji. Vi ste završili Filozofski fakultet u Novom Sadu. Najbolji student ste tog fakulteta ikada. Ne bih tako rekao, izvinjavam se. Nije tako. Tad je bila ta situacija. Zato što mislim da prvo... A čekajte da ja prvo završim. Dakle, ovako sam ja pročitao o tom tekstu, pa ćete mi vi reći da li je tačno. Po ubrzanoj proceduri ste završili Filozofski fakultet za 3 godine i sa prosječnom ocenom 10. To je tačno. I zvanično sam izabran za najboljih studenta Filozofskog fakulteta i čitavog univerziteta u Novom Sadu i to je za mene veliko priznanje bilo, jer tada je univerzitet brojao 32.000 studenta, ali za tu godinu. Teško je izmeriti, Novosadski univerzitet je univerzitet sa velikom i dugom tradicijom i ko bi mogao reći ko je najbolji student svih vremena, to je previše pretencijozno. Ali vi ste danas tada dali taj intervju u kojem ste govorili o nekim budućim planovima i o tome da li je bilo teško biti toliko uspešan student i tada ste rekli da planirate da se bavite naučnim radom, međutim, vaš put je krenuo u nekom drugom smeru, pa kako? Kako se od najboljeg studenta Filozofskog fakulteta, posle ste i magistrirali i doktorirali na Fakultetu političkih nauka? Magistrirao u Novom Sadu na istoriji, a doktorirao na političke nauke. Ja sam student 2 univerziteta u 2 grada. I vrlo zanimljivo, magistrirali ste na odnosima Srbije i Rusije, a doktorirali ste u 19. veku, tako je, a doktorirali ste na temi politika u senci političko nasilje na Severnom Kaukazu, opet nešto što se veoma tesno povezuje sa Ruskom federacijom, jer je integralni deo Ruske federacije. Međutim, niste naučnik, sada ne bavite se naučnim radom, ali... Ne bih se u potpunosti složio sa vama, zato što pod broj 1, dugi niz godina se nalazim u analitici Bezbednosno-informativne agencije, a analitički rad je nešto što je najpribližnije naučnom radu. Ima zaista mnogo zajedničkih tačaka. Sa druge strane, od osnivanja Akademije za nacionalnu bezbednost, a to je visokoobrazovna institucija od najvišeg značaja za bezbednost Republike Srbije, osnovana je 2013. godine, prvo kao asistenta, kasnije i kao nastavnik, odnosno profesor, angažovan sam tamo u kontinuitetu već 6 godina. Pišem naučne radove, napisao sam knjigu jednu, tako da negde sam uspeo da ispunim ono o čemu sam maštao kada sam bio mlad, a to je da se između ostalog bavim i naukom. Koliko ste dugo u Bezbednosti informativnoj agenciji? Više od 10 godina. Kako se dolazi na ovo vaše mesto? Šta mora da ima čovek, koja znanja, koje sposobnosti da posjeduje da bi postao? Ovo je jedna od najznačajnijih uprava u okviru Bezbednosti informativnoj agenciji, ali tako? Tako je. Prvo, vraćamo se na odgovor koji sam vam već dao. Čovjek mora bezmerno da voli svoju zemlju. Mora da zna koji su njeni interesi, koji su njeni strateški pravci i mora da se bez ostatka uključi na najbolji mogući način da sve svoje kapacitete stavi u službu zaštite nacionalnih interesa. A kada znate da ste načelnik Bezbednosno-informativne agencije i da ste pripadnik jedne tako respektabilne službe, onda vam više ništa nije teško. A doći na ovo mesto, to je prolazna kategorija, ljudi dolaze i odlaze. Bitno je da radimo posao najbolje što možemo za našu majku Srbiju. I za kraj samo pitanje koje sam vam ostala dužna, to je, pomenuli ste u jednom odgovoru, da i srpske službe također deluju u mnogim stranim zemljama, pa možete li da nam kažete gde sve?
Je li samo u okruženju ili ne? U svim zemljama koje su, ne samo u okruženju svakako, nego u svim zemljama koje su od interesa za Republiku Srbiju, ima ih mnogo i u Evropi i izvan Evrope, ali ono što se mora znati, i to naglašavam, to je legalno delovanje u skladu sa svim konvencijama, sa svim sporazumima koji se potpisuju sa partnerskim službama. Ono je potpuno transparentno, naravno, samo našim partnerskim službama. I mi delujemo na takav i na jedan drugi način. Imaju li građani Srbije razloga da budu uplašeni kada vide ovakve snimke i kada vide apsolutno nemaju nikakav razlog kada su ove stvari u pitanju da brinu i kada su mnoge druge stvari u pitanju pored ovakve službe bezbednosti Republike Srbije, ne treba da strahuju, uradit ćemo sve što možemo, nije moguće, uvek ne postoji apsolutna bezbednost i apsolutna zaštita bezbednosti, ali daćemo sve od sebe da naši građani i dalje mirno spavaju dok mi radimo do 2-3 sata posle ponoći svakog dana. I hvala mnogo što ste došli u našu emisiju. Ja se retko kome na ovaj način zahvaljujem, ali vama zaista beskrajno hvala što ste došli. Znam da je to retkost i nadam se da ćemo se videti još neki put. Hvala i vama, bilo je zadovoljstvo biti vaš gost. Hvala mnogo.